Nešto čestitam na pobedi. Hvala. Veoma je značajna za vas, bile značajna naravno i za Tanas Korajić, dve ekipe iz Pirotskog okruga su gore u vrhu, što je veoma važno za naš futbol. Osvojili ste važne bodove. Čestitam na tome, utakmica bila dosta, da tako kažem, složena. Jedan crveni karton, vidim, negoduju domaćini, ali to je njihova stvar. Pa tako je, najprej hvala na čestitkama, a pre nego što budem bilo šta rekao u utakmici, ja bih čestitao pre svega upravi kluba Tanas Karajića, gospodinu Rančiću i njegovim saradnicima koji rade zaista izvrstan posao i možda pokazuju mnogima u okrugu kako treba to funkcionisati, na koji način raditi. Ala vera na učinjenom, na urađenom do sada i želeo bih stvarno zajedno puno sreće u nastavku sezone. Ono što je važno, izvinite, da je kompletna utakmica protekla u veoma fair i korektnoj igri. Bodovi su bili potrebni vama i domaćinu, ali ste igrali zaista korektno. Pa tako je. Ovi okružni derbi su od uvek bili na jednom visokom nivou i možda su to i najslađi bodovi, bar meni kao treneru i dok sam igrao aktivno futbal, tako da ja još jednom čestitam domaćinu na fer i korektnoj borbi, iako su i suviše rano zaista ostali zbog crvenog kartona sa igračem manjem, borili su se, uspeli da preokrenu rezultat, što njihovom zaslugom, što našim greškama. Mi smo posle jedne dobre kritike na poluvremenu u slačionici uspeli da se trgnemo i da postignemo najpre taj izjednačujući pogodak. Mislim da smo zaslužili najmanje izjednačenje, doduše i svojom borbenošćom i zalaganjem i domaća ekipa je zaslužila možda bod, iako još jednom ponavljam, veći deo utakmice igrala se igrače manje. Ovaj treći pogodak stigo je kao neka nagrada možda za želju, za zalaganje, za sve ono što smo učinili tokom proteklih nedelja pripremajući se za ove utakmice. Još jednom sve čestitke svim igračima na terenu, domaćinu na korektnoj borbi, kolegi i mom velikom i dugogodišnjem saradniku i prijatelju Milanu Tošiću, želim puno uspeha, zna šta radi i uopšte nema nikakve sumnje da će Tanasko igrati sve bolje i da će pomrsiti računima mnogim ekipama, pretežno na svom terenu, a boga mi i u gostima. Ono što je dobro, posle nekoliko godina Balkanski se polako vraća i lepo je videti vas gore u vrhu. Pa jeste, mi smo prošle godine se oslonili na igrački kadar iz domaće škole, što se pokazalo kao jednostavno nemogućim. Ove godine smo doveli, trenutno mi nismo u toj situaciji, ove godine uprava klube dovela zaista... Dobro, vi ste gradski klub, Tanas Korajić je ipak klub mesne zajednice, tako da je nekako bilo razumljivo da grad, odnosno opština, stane iza vas. Tako je, mi smo jedini klub u zonskom rangu takmičenja, opštinski klub kao jedini finansijer. Tako je, to mislim. Tako je, i zbog toga je vrednost i kvalitet Tanaska još veća, da. I njihov rad je još vredni i ovi bodovi nisu slučajno, ja to znam i još jednom sve čestitke i puno uspeha u daljem takmičenju. Našao, ti si mlad i veoma uspešan trener, ja ti čestitam na svemu, bravo. Hvala vama. Srećno. Hvala na čestitkama, hvala puno.